Inače, jako je čudan osjećaj. Evo, izvoli. Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu, danas sam u Crnoj Gori i snimam jedan mini vlogić, ako tako mogu da kažem, i iskreno ne znam kako ću da nazovem ovaj video, da li će to biti istraživanje divljih plaža ili divlje plaže koje su uređene, ne znam ni sama. Danas sam došla na jednu od divljih plaža koja je stvarno prelepa, bukvalno ne možete da verujete koliko je ovde lepo. Pokazat ću vam sve i snimit ću vam. Evo, kako pogledajte ovde. Tako da ćemo danas malo istraživati. Nije jedina divlja plaža na koju ćemo otići. Tako da sad idemo dole, ne znam kako ću da se spustim uopšte ovde. Pogledajte, dole ima kao da kažem neki mini bazen. Tako da mnogo lepo idem da se spustim s mesta i onda vam se javljam. Ja sada krećem u istraživanje ovde. Moram da vam pokažem koliko je divno, znači ne mogu da vam dočaram bukvalno, evo. Ovako ću malo da vam snimim. Ovamo ima jedna pećina u koju ću sada da odem. Ovo ima još stena i mnogo je lepo, poslije ćemo otići tamo, samo naravno nećem da idem sama, zvaću tatu sa mnom. Ok, pošto niko neće da ide sa mnom, ja idem sama i pašću ovde. Sada ću da vam pokažem. Ovdje je toliko dobro, zamislite da ovdje snimam 24 ha na plaži. Pogledajte vi koliko je ovdje predivno. Tamo ima prolaz kroz koji ja upravo idem i sama sam, jer niko nije tao da ide sa mnom. Evo pogledajte, ja želim da vam pokažem to koliko je prelepo. Ovdje ću napraviti definitivno najbolje slike, ali da, zaista je divno i idem dalje da istražujem i naravno da vam sve zabeležim. Ćao! Ne znam kako ću uspjeti sve ovo sama da snimim. Pošto prelazim ovdje preko, da, to je to. Ovo je kao neki mini bazen, tako mogu da ga nazovem. A sada ćemo se popnemo ovamo, vidimo šta ima gore. I pogledajte ljudi, ovo je bukvalno raj. Znači, ja želim da vam pokažem sve. Evo, ovdje sam ja. Ako ne budem pala odavde, nisam ništa uradila, evo ovdje je... Ima još jedan prolaz za još jednu pećinicu. Stvarno je prelepo. Moram da vam snimim. A eno ga tata tamo, vidite, čeka me. I evo sada vam maše. Verovatno će da me ubije, pošto sam otišla ovako sama do ovde. Tako da sada moram da se vratim. Idem malo da se kupam i onda vam se javljam. Moram da vam pokažem koliko je voda zapravo čista. Evo pogledajte. Nečista, jako je. Lepo. Inače, meni uvijek treba 3 sata da uđem u vodu, naravno tako i sad. Idemo polako. Ovdje su kamenčići, pa je malo nezgodno, ali dobro, pokušavam da uđem u vodu lagano, a ne da se srušim ovdje po ovim kamenčićima. Dobro, puste! I ovdje je predivno. Voda je jako topla, inače. Znači, ne bukvalno baš topla, ali onako... kako treba. Ja sam sada slikala ovdje i verovatno ću vam ubaciti slike. Ako ne, imate ih na mom Instagram profilu Brkić Nađa, zapratite me ukoliko niste. Sad idem dole da se slikam, pošto mi tata malo pre nije dao da idem skroz sama. Sad idem sa mojom mamom i morat će da me slika. Znači si rekla da smo na Lušticama? Ne. Tako se zove ova divlja plaža. Čisto da znate ako budete želili da posetite, stvarno je prelepo. Ulazim u vodu, moram da vam pokažem koliko je voda čista. Ja ću da svako izvam. Pazi, polako. Šta je rekao, nešto vodi, ovdje sam izađi. Ne, samo ide na te kamenčiće sitnije. Moram na kamenčiće. Da, ja sam u papučama. Mama, ako bude bio neki morski jež ovdje? Možeš da se okupaš. Ovo su neki mini džakuzi, samo u prirodi. Hajde, možemo i tu jednu sliku, hajde. Evo
pohvalimo se koliko je ovdje lepo, došli smo sa druge strane. Ovdje ima dosta ljudi i kao što možete da vidite, ovdje se skače sa stena. Ja iskreno ne smem da skočim, ne znam koliko je tačno duboko dole i iskreno se plašim, pa radije ne bih. Lepo je tamo za kupanje to, ali skakanje ću ovaj put preskočiti, znači ide mi sunce ovdje direktno u oči. Pazim da ne padem, moram da se sklonim, pošto sam inače jako smotana, ali da evo pogledajte, tamo skaču, kupaju se. Inače ovdje ima malo više ljudi i to je sa leve strane, ne znam da li sam vam rekla. I ljudi, ja sam odlučila da ipak skočim, evo pogledajte, tamo skačem. I sada malo se plašim, ali dobro, nema veze, bit će zanimljivo. Krećemo! Top, ljudi, top! I ovo je bilo top! Ljudi, kako se zove, nisam ni snašla. Uglavnom, zato se malo umorila, a idem ponovo da skačem. Kako je bilo? Isto kao i tebe, nisam ni rekla ništa. Snimila lepo kako se skočila. Da. Sad imamo skočiti na glavu. I kakav je osjećaj? Inače, sljedeće što želim jeste da ronim. Naravno, ovdje imamo i ronioce koji su trenutno izvadili morsku zvezdu. Možemo da vidimo. Bravo. Zvi je slobodno. Evo, pogledajte. Samo je ovaj trenutno jedan malo loša. Aha. Inače, jako je čudan osjećaj. Evo, izvolite. Ne smijem ja inače. Ešte sada da vratite vodu. Da, da. Naravno. Da damo nekim jasnim. Važi, ćao. I kao što ste videli, danas smo obišli, da kažem, jedno, dve, tri divlje plaže. Iskreno, danas mi je bilo baš lepo. Pogotovo kad sam skočila, jako je dobar osjećaj. Prvo nisam smela, nije toliko uopšte strašno. Ali dobro, se javljam kasnije. Ćao! Ljudi, kao što sam obećala, snimimo malo dok ronim. Trenutno imam masku, tako da ne znam kako bi bile u njoj. Inače, na plaži smo koje se zove plače. Kao što sam vam rekla, zabeležit ću vam i današnji dan sa neke druge plaže. Jutros smo bili na jednoj plaži blizu Tirta, a ovdje idem po ovim kamenčićima, pa mi je malo nezgodno. Trenutno smo na plaži koja se zove Ploče. Vidjeli ste snimke iz vode koje sam snimila, a ovdje je sa mnom moja teta. Evo, imamo jedan mali, imali smo zapravo, Ina je htjela da ide sa Arijom, ali se uplašila, evo, nađe, pokažite Ariju. Sad ću malo da vam snimim, čekajte. Arija! Maši, ej, Arija! Molim vas, vidi, pogledajte što radi ona. Ne čuje me, ona je tamo dalje, skroz, i ovom balonu. Pogledajte lopti šta god daje. Samo šta ona radi. Ja sam prevelika da uđem ovdje, ali sam vidjela je zanimljivo, ali ja ne mogu da verujem, vidite kako pada, jo, duša moja. Vi ste krenuli u vodu? Da. I nije vam hladno, sad idete u vodu? Gledajte ovo, drugari, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, bože, bože. I na isto. Ja nikada ne mogu da uđem u vodu ovako odmah. Bravo!
Ja bukvalno 3 sata ulazim u vodu, a voda je trenutno hladna, znači ja ne idem jer mi je hladno stvarno. Ali vidite, njih dve su odmah ušle, Rone su. Ćao! Pogledajte, ovdje sam upravo snimala TikTokove i jako je lepo. Znači imat ćete prilike i vidite na mom TikToku Grbić Nađa, gde uskoro stižemo do 300.000 i brzo me zapratite ukoliko niste. Tako da sada izlazim, pakujem se također i ja s vama snimim još jedan TikTok koji mi je ostao. I tako, ali kada bih morala da dam glas između divnih i uređenih plaža, definitivno ne znam, tako da neka bude pola pola. Pola za uređene, pola za divlje, jer stvarno svuda prelepo. Tako da, ne znam koliko dugo sada pričam, ali uglavnom to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Grbić Nađa. I obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Grbić Nađa. I majte moja mafufu, možete poručiti samo na sajtu www.grbićnađa.com. A mi se uskoro vidimo opet, a volim vas! Ćao!